Moje ime je Mina Vesković, ja sam inače profesor književnosti, ali relativno skoro sam počela da se bavim jednim potpuno drugim poslom. Došla sam na ideju da izrađujem nakit po crtežima mališana. Ta moja ideja je naišla na sjajan odziv u Zlatari Stefanović i od tog trenutka mi zajedno kreiramo i pravimo te male žvrlje. Htela sam da sačuvam prvi crtež svoje ćerke. Htela sam da uhvatim taj neki trenutak njenog odrastanja i onda sam došla na ideju da umesto da uramim kao sliku, želela sam zapravo napravim oglicu koju bi stalno imala u sebi. I taj put do realizacije ideje me zanima, od čega su zapravo oglice? Nakit se izrađuje od srebra, ali je takođe moguća izrada i od zlata. Ja sam imala sreću da tu ideju prepozna Zlatara Stefanović iz Beograda i od tog trenutka je prosto postalo moguće da se izradi apsolutno sve i u bilo kom materijalu. Koliko je to zahtevan proces da od jednog dečijeg crteža nastane unikatan nakit? Zahtevan jeste zato što insistiramo da se apsolutno sve izrađuje ručno. Samo tako te ogrlice imaju čar. Insistiramo na svakoj nepravilnosti, na svakoj tufnici. Zato je to proces koji traje, na primjer, oko 5 sati nam je potrebno za jednu ogrlicu. Koje su najneobičnije ideje koje ste dobijali kroz crtež? Kada su u pitanju deca, mislim, sve su neobične i jednako zanimljive, ali su nama nekako najdraže i mislimo da su najlepše te prve žvrlje, te prve čičagliše, kada nismo sigurni da li je to čuperak ili nos. Nek sam videla u jednom prilogu da se javila neka baka koja je za svoju drugaricu koja je postala baka naručila stopalo. Jeste, želela da iznenadi svoju drugaricu i poslali su nam otisak stopala. Mi volimo kada nam prosto daju slobodu da to bude u žvrljenom fazonu, baš takva je i bila, stopalo, tako da je vrlo unikatan i jedinstven. Je li to vama sada osnovni posao? Ne, još uvek ne. One su namenjene i čim džepovima su prilagođene žvrljine gravolje? Mi kažemo, to je nakit za mame, tetke, bake i tatine kravate. Pa, s obzirom da je u pitanju ručni rad i da je u pitanju izrada u plemenitom metalu, negde mislimo da je cena prihvatljiva, bar nam tako mame reaguju kada kažemo cenu. Cena izrade ogrlice zavisi od crteža i zahtevnosti crteža i od broja elemenata, ali, na primjer, da jedna ogrlica sa jednim elementom iznosi 4900 dinara. Apsolutno. Apsolutno iz prostog razloga što zapravo najviše mislim da treba hrabrosti da čovjek proba. Danas da proba, da se otisne, pa prosto da bude spreman i da to nekako ne uspe, ali nekako, posebno u Beogradu, sve te nekakve nove ideje i zanimljive nailaze na nekako poštovanje i odobrenje. Ja sam Čedomir Grujić i sredstva za zapošljavanje koje taj nacionalna služba iskoristio sam prošle godine.
Ja sam vlasnik firme Noka 11/13 koja se u suštini bavi prevencijom, edukacijom i psihološkim savjetovanjem. Osim prevencije, firma se bavi i primjenjenom psihologijom. Što se tiče prevencije, tu vršimo prevenciju naročito kod bolesti zavisnosti i u domenu mentalnog zdravlja. Što se tiče primenjene psihologije, tu se bavimo selekcijom, pomoći firmama u selekciji, klasifikaciji i analizi radnog mesta i ostalog, što u suštini čini jedan deo ljudskih sektora u firmama. Što se tiče sportske psihologije, tu se bavimo motivacijom i samopoštovanjem. Koliko Kraljevo, za koje kažu da je grad koji privredno umire, prepoznaje tu vrstu posla koju vi radite, odnosno koliko posla imate u gradu za koji važe takvi epiteti? Grad kao grad prepoznaje, ali društvo u celini nas psihologi gleda kao bauk, kako da kažem, jer u suštini mnogi se ljudi javljaju da im je potrebna pomoć i da im je potreban razgovor, da im je potrebno bilo kakvo olakšanje, mislim, sebi, ali im ili roditelji, ili deca, ili supružnici to ne dozvoljavaju, jer to u suštini govori o njima kao ako ide oni kod psihologa, da to u suštini nešto nije u redu s njim, da nije u redu s porodicom, da sve oni mogu da rade sami, da mogu oni da ih izleče, da mogu sve, samo treba dobra čvrsta ruka i batina što se tiče dece, tako da u suštini posla ima puno, ali se ljudi ustručavaju da se jave i da se leče. Dakle, ako sam dobro razumela, vi opet imate više posla za psihološko savjetovanje nego savjetovanje firme kod izbora radnika u oblasti ljudskih resursa. Pa, što se tiče firmi u oblasti ljudskih resursa, tu nismo još upoznali sve firme, imamo kolegu koji obilazi firme, predstavlja naš program, ali oni u suštini prime k znanju, ali kažu ako primaju nove radnike da će se javiti, mada u suštini još se niko nije javio, sad to da li znači da nisu primili nikoga ili da mogu sve sami da rade, to već meni nije poznato. Jeste li došli na polje kakvom ste se nadali kad ste se odlučili za program samozapošljavanja ili su vas sačekali neke nepredviđene stvari? Kao i u svakom poslu, uvek nailazite na prepreke, nailazite na otpor sredine, nailazite na otpor društvenih organizacija, nailazite na otpor osoba i kolega koji ne znam da li misle da sam im ja konkurencija, da li mislim da sam im smetnja u nečemu, tako da sam doživeo razne neprijatnosti, ali to već ne znam da li da pričam o tome. Najviše posla ima u prevenciji. Ali, ljudi nikako da shvate da u suštini, ako oni dođu i na vreme, i ako preventivno delujemo na neke stvari, da ćemo sprečiti mnogo veće probleme. Tako da se u suštini najviše posla sam imao u tom nekom, da kažem,
terapijskom delu koji se sastoji u tome da sam da smo pokušavali da izlečimo neke stvari koje su se već godinama ukorenili, da su problemi trajali godinama, da nisu obraćali pažnju na to, ni sredina, ni porodica, ni oni sami su, dok to nije došlo do nekog stepena gde više nije moglo da se izdrži, pa onda su drugi slali u vezi njih i tako reći, niko dobrom voljom nije došao, svi su pod nekim moranjem došli, da li pod pritiskom familije ili brašnog partnera, da se jedino tada javljali da potraže pomoć. Kako ste se vi odlučili da sami pomognete sebi samozapošljavanje? Pa, kao i svuda u svetu, pošto sam video, putovao sam dosta po svetu i video sam da u suštini u državnim firmama rade ljudi koji su, kako da kažem, manje ambiciozni. Oni u suštini, kao i kod nas, zaposle se u državnoj firmi, rade tu, obavljaju neki svoj posao, dođu kući i zaborave na posao. Ja sam sebe video sasvim drugačije i kada sam studirao i kada sam završio taj fakultet, da sebe sam video kao čoveka koji će da krene i da pokrene ovo društvo, ako može i da ga menja i da menja ovu sredinu i da menja, jer bez promene društva u celini mi ne možemo mnogo ništa ni da promenimo ni kod sebe ni kod drugih, jer u suštini ideja je moja da se sve svodi na promenu, na kolektivno, kako da kažem, kolektivni tretman, ne na individualni, jer ono u suštini kad vi uzmete, na primjer, evo uzmimo, na primjer, zlatnu ribicu. Ako njoj nešto nije, ako vidite da nešto ne pliva dobro, da se ne hrani, šta jeste prvo uraditi? Prvo ćete, naravno, promeniti vodu. Znači, prvo ona okolina oko nje mora da bude zdrava, da bi ta zlatna ribica bila zdrava. Tako da sam ja u suštini sebe video da je, ja pokušam da promenim okolinu, da ljudi drugačije razmišljaju, da ljudi vide sebe kao nekog, kao nekog kome će pomoći. Ne samo da misli da, na sebe i da njima neko pomogne, nego da oni pomognu drugome, a to će im se više struko vratiti. Sedite kod kuće sve to vreme i da se plašite preduzetničke priče? Pa, vidite, ja od 19. godine radim. Sada imam 47. Ja nemam, što bi rekli neki, ja nemam mnogo, ja možda imam 3 meseca radnog staža u državnoj firmi. Znači, uvek sam radio za sebe, uvek sam radio po privatnim firmama, uvek sam se, tako reći, borio za svoj posao, tako da video sam da u suštini mnogi vlasnici kod kojih sam radio, tako reći, ništa nisu pametniji od mene, i onda kad sve oni mogu da rade i da zarade i da drugi rade za njih, onda sam video da je u suštini mnogo lakše biti preduzetnik nego raditi za druge i ispunjavati neke njihove želje koje se nekad kose sa logikom. Zašto mladi veruju da je danas jedini pravi posao rad u državnoj firmi? Ko ih je tome naučio? Mi stariji ili je problem negde drugde? Ja mislim da smo mi stariji u suštini krivici za sve to. Stvar je u tome što iz mog iskustva sa tim mladim ljudima koji su ponekad u problemima, oni su tako vaspitavani da se roditelji uvek
prezaštitnički prema njima ponašaju. Kad treba nešto da urade sami, oni kažu nemojte, ja ću. Kad nešto pokušavaju, oni kažu ne znaš ti, ja ću, nemojte ovo, nemoj ono. Onda dete kad ona sa 5-6 godina, koje je radoznalo, koje ono stremi sve da nešto proba, kad mu vi zabranjujete sve, kad ga vi čak i obuvate i vezujete pertle, i samo zato da bi te pertle lepo izgledale, a ne zato što bi dete napravilo mrtvački čvor, šta ja znam. I posle toga dete odrasta, dođe u doba kad dolazi ona kriza 20. godina. To je kriza kad se mladi nalaze u dobu kad su zavisni od svojih roditelja, a bore se za svoje samopoštovanje. I onda oni tako reći mrze sebe jer nisu samostalni, a mrze i roditelje zato što od njih zavise, a moraju da ih slušaju. I onda, ako u toj krizi izađu kao pobednici, onda će oni biti preduzetnici i krenuće sami i živeće za sebe i boriće se za sebe. Ako iz te krize izađu kao gubitnici, onda će oni uvijek biti uz roditelje, kako roditelji kažu. Ako roditelji kažu državna firma, bit će državna firma. Ako roditelji kažu sedi kući, sedi kući. Ako kaže udaj se, rađaj decu, sedeći kući, udaj se, rađaj decu. Sve u suštini se sve svodi na krivicu na starijih. Šta biste im savjetovali? Koliko je važno da zaista imaju pravu ideju koju će održati i posle te prve godine u kojoj, obično kažu, propada najmanje polovina biznisa? Najveći savjet je da se ne stide sebe. Znači, ako se bave nekim poslom i ako je taj posao povezan sa drugim ljudima, da slobodno pričaju kako su preduzetnici, kako mogu oni da urade, da obijaju vrata, da ako ih neko odbije jednom, drugi put, treći put, da dođu i četvrti put, šta, mislim, u suštini nikad ne treba. Ako oni jednom odustaju, ako sad odustaju, kada imaju sve plaćeno za godinu dana, znači za godinu dana ako vi ne uspete da imate sve plaćeno, znači vaše je samo da radite i da taj vaš biznis plan u potpunosti realizujete. Ako, to vam je jedina briga. Znači, nemate ništa da brinate, ni da li ćete platiti porez, ni da li ćete platiti dažbine zdravstveno. Znači, vaša je jedina briga da vi krenete u akciju. A najbolje, ako tada ne krenete u akciju, kada je sve to vama plaćeno, kada ćete? Kad uložite svoj novac, to stvarno, onda ćete se tresti za svoj novac, gledat ćete svaki dinar. Mnogi će vam reći, koji su vam dali taj novac, reći vam, pa šta je to, pa kad će taj novac da se vrati. To je u suštini, mogu ispričati jedan vic. U suštini, ja se bavim i tom komikom terapijom, volim da sa osobama kojima radim, volim ponekad da ubacim neku šalu da bi im razbio onako pažnju. Pa jeste, sreće profesor svog učenika koji izlazi iz najnovijeg Mercedesa i pita ga, kaže, kako ti, kaže, bio si najgori učenik, jedva si prolazio razred, kaže, sad imaš, kaže, voziš takav Mercedes. A on jednostavno kaže, pa znate profesore, kaže, ja kupim nešto, kaže, za dinar, prodam za pet i tih 40% kaže su moje. Znači, nema veze što to nije 40%, nego 400%, ali on ne zna da računa, ali zato je imao taj preduzetnički duh i nešto je krenuo. Znači, krenuo je da kupi nešto, proda, ne mora sve da se svodi na trgovinu, znači, nešto je uradi, ima ideju. Pazite, mi smo zemlja koja je uništena u proteklih 20 godina. Znači, to je velika šansa, znači, gde god se okrenete, vi možete da počnete neki biznis. Neće biti lako u početku. Možda vam neće ni dati da se mnogo proširite, da zaradite milione. Ali, u suštini, za sebe i za svoju porodicu uvek možete dobro zaraditi, jer gde god se okrenete, tako reći, evo, baš u ovom gradu, gde ništa ne radi,
Znači, može svako da krene u neki mali biznis i da počne da radi i da zarađuje za sebe i za svoju porodicu. Koliko sad više verujete u opstanak svog sadašnjeg biznisa? Verujem, baš toliko verujem da sam, na primjer, evo, napravio biznis plan prevencije za 2017. godinu. Evo, baš ovdje sam doneo neke, ovdje imam neke papire, počeo sam polako da obilazim opštinu, policiju, centar socijalni rad, sudije. To je u suštini prevencija za borbu protiv zloupotrebe psihoaktivnih supstanci. Znači, tu trebamo svi da se, celo društvo, tu planiram, na primjer, svi stručnjaci što se toga tiče, i policija, i sudstvo, i novinari, i sociolozi, i pedagozi, i psiholozi, i gradska uprava, da se uključe i da krenemo u realizaciju tog plana gde bi radili sa školskom omladinom. Na kakav odziv nailazite kad im pokucate na vrat? Pa, obično kažu, pa, nemamo vremena, sad smo zauzeti, ali kad vide da ja tu onako sedim kao fikus, onda prime, pa onda kad čuju ideju, pa onda kažu, o, pa to bi moglo da bude čak i dobro, možda bi mogli nešto i da sarađujemo, javite se, dođite za koji dan, sad stvarno, ono, kao, nemamo, ja kad se javim opet, prime me odmah, bez ikakvih ustručavanja, i baš sam zadovoljan što se toga tiče. What you've been looking for? Trust me, I don't wanna feel no more. Kažu da u mojim godinama biti na početku je velika sramota. A ja kažem, nikad nije sramota biti na početku. Bolje krenuti u 60 godina, ali krenuti, nego stajati u mestu i čekati i biti nezadovoljan svim i svačim i biti nezadovoljan životom, biti nezadovoljan svojim statusom i to posle svo svoje nezadovoljstvo prelivati na decu, na okolinu, na prijatelje i na kraju postaćete jedan džangrizavi starac koga niko neće ni obilaziti, ni posećivati, ni pitati za savjet. Tako da, u suštini, uvek treba krenuti kad god imate prilike za to. Ima tu i ona stvar što više nezadovoljnih, možda za vas više posla na jednoj strani. Nema tu, pazite, ako u suštini, ako gledamo na taj način, onda posla, bolje za mene da ne bude posla. A da društvo u suštini bude, kako da kažem, ono, mentalno zdravo. Ako je društvo mentalno zdravo i za mene nema posla, nema problema, ja ću raditi nešto drugo. Ako je društvo zdravo, ako je sredina zdrava. Ali to je nemoguće, to je utopija koju nema ni u Norveškoj, verujte. Jer, na primjer, i tamo sam bio, tamo je svaka opština zapošljava po jednog psihologa. Ne zato što treba u opštini kao opštinarima, nego u suštini psiholog im treba da oni menjaju i da planiraju socijalni program za svoje mlade, za svoje građane, da oni trude se da svoje mlade i da zadrže tu u svojoj opštini, da zadrže na svom, kako da kažem, tu mesto gde su rođeni. A koliko sam shvatio, sreo sam neke prijatelje letos, mnogi su ovde svoju decu šalju inostranstvo da tamo rade, ne znam zašto, kad mogu i ovde. Neće zaraditi kao tamo, ali tamo će uvijek biti stranac. I hope you find what you've been looking for.